Промоција видањох Друштва за руски јазик, литературу и културу отримана у рамикох координацијного одбору Друштвох за јазики на штанду покрајинских секретаријатох за културу и национални меншини, национални заедници. Društvo u prešlim roku vidalo 8 naslovi. To naša studija Rudenika Žižco 22, tu pijata knjiška magistar Heleni Medješi, perša knjiška Melanki Arvajovej, tu naš katalog u farboh, ostretnu su ruskih školoh i milo nam že evo u ramikoh pod narovej koloniji vidati uži 13. katalog, a mi pred rokom vidali i monografiju, ktora pošvecena stretnucom Stevana Bodnarova. A evo to su Nješka tu predstavene, to slikovnici za preškolski dzeci. U prešlim roku nam višli 3 i evo teraz nam mahame vidrukovati štvartu. Šitski to slikovnici, ktori sme predstavili, oni rozumiše u sklad za vospitno-obrazovnu programu preškolskih dzecov, a dumame, že bude veljka potrimovka budu i vychovateljkom i učiteljkom. Preшлорочни видања објавени за финансијну потримовку компетентних институцијох и почитователјох Друштва за иноземства. У наступним чаше буду уложени усиловности že бише предложело видавац книжки за најмладших. У својеј видавателјнеј дијалности Друштво ма 7 едиции за образовање, за предшколске виховање, за литературу, за подобову творчост, а најопсјажњејша му едиција одњате од Забуца.